Kada govorimo o međunarodnim organizacijama, vrlo često znamo da budemo nepravedno kritični prema njima i da kažemo, ma šta oni rade? Samo organizuju neke sastanke, sede i pričaju. Ali kad sazna se da je neko, i to ne tako velika organizacija, za 3 godine uspela da sakupi 1,5 miliona evra za humanitarne projekte u Srbiji i Crnoj Gori i da je 10-15% tog iznosa, dakle za 3 godine, verovatno negde oko 200.000 evra došlo od ovdašnjih dobrotvora, onda možete samo da kažete bravo za Rotary zajednicu u Srbiji i Crnoj Gori. Nikola Božić je guverner Rotary distrikta. Dobro jutro, Nikola, dobrodošli. Još uvek kad kažemo Rotary, kod većine ljudi to izaziva neku vrstu opreznosti. Ah, jesu to beše oni mali masoni ili kako to ide? Kako vas razumeju i kako vas vide? Pa znate šta, Rotary kao organizacija koja evo za 7-8 dana proslavlja 118 godina postojanja, naravno da je za ovih malo više od veka prošla kroz različite faze razumevanja široke javnosti, ali ono što je važno, Rotary je jedna međunarodna globalna organizacija, dakle nastala 1905. godine, sa ciljem da okupi one uspešne što profesionalce u svojim lokalnim zajednicama, u male Rotary klubove, kako bi oni mogli da se druže, upoznaju i zajednički shvate šta je to što sve mogu da urade u svojoj lokalnoj zajednici, kako bi unapredili život i funkcionisanje tog malog grada, mesta, sela ili velegrada. Naravno, prednost Rotarija je u tome što su svi ovi profesionalci okupljeni u jednu veliku mrežu i danas u Rotariju širom svete imamo 1.400.000 članova na svim kontinentima, u skoro svim zemljama sveta, tako da Rotari pruža i mogućnost da svako od nas napravi mrežu svojih profesionalnih kontakata, da se poveže sa ljudima koji dele iste vrednosti, pre svega želje da promene, unaprede i poboljšaju svet u kome žive i globalno i lokalno. Vi ste pomenuli ove lokalne akcije, ali to je taj iznos i tu govorimo samo o onom delu koji smo uradili zajedno sa Međunarodnom Rotary fondacijom koja nam je dakle omogućila da u Srbiju i Crnu Goru koje su zajednički u ovom jednom administrativnom distriktu Rotarija donesemo 1,5 miliona dolara pomoći za projekte koji su dakle podržani sredstvima iz inostranstva. I to su projekti pre svega podrške javnim zdravstvenim institucijama, centrima za vantelesnu oplodnju, bolnica, ali i školstvu, obdaništima, naravno školama, tu su i STEM podrška informatici u osnovnim školama kroz dronove i MBOT robote, tako da u nekoliko stotina škola danas učenici mogu da prave svoje prve korake u inženjerstvu i u nauci, upravo radeći na najsavremenijoj opremi koju smo uspeli da obezbedimo zajednički sa našim prijateljima iz inostranstva. Hajde se vratimo samo izvinjavam se, taj vek unazad, 95 godina, je li tako? 95 godina je kako je došao Rotary u našu zemlju. Dakle, taj proces počinje 1927. godine kada počinje inicijativa, dakle, oko 2 decenije nakon osnivanja Rotarija, uspešni ljudi u Beogradu prepoznaju potrebu da takvu organizaciju dovedu u Srbiju i 1927. se okupljaju i 1928. godine dobijaju podršku Rotary Internacionale i bivaju prepoznani kao klub koji počinje da radi u Beogradu. Naravno, posle Drugog svetskog rata, kao i mnoge druge međunarodne organizacije, Rotary je ukinut, odnosno nije mu dozvoljen rad i obnavljanje rada Rotary pokreta u Srbiji počinje 1991. i uspešno se okončava 1995. godine i mi ove godine dakle obeležavamo i 95 godina od osnivanja ove organizacije, 30 godina od reosnivanja i govorimo, dakle, danas o 1200 rotarijanki i rotarijanaca okupljenih u 66 klubova u Srbiji i Crnoj Gori. Od toga je 60 klubova u Srbiji i govorimo o jednoj zajednici ljudi koji od Sente, Kikinde, Sombora do Čačka, Pirota, Valjeva, Užica, ako govorimo o Crnoj Gori i Ulcinja, Bara, Budve, Podgorice, Bijelog Polja,
Pljevlja se okupljaju i pokušavaju da prepoznaju koje su to potrebe u njihovim gradovima. Jeste. Dakle, šta je motiv? Motiv je... Oni to ne moraju da rade. To su ljudi koji su prilično etablirani, upravo, koji su uspešni u svojim... Upravo tako. Upravo tako. Dakle, to su ljudi koji dolaze, to je ključ, dolaze iz različitih profesija, jer u našim klubovima upravo se okupljamo ne po sličnim interesovanjima, nego po želji da uradimo nešto više. Po želji da na neki način vratimo našem društvu ono što smo možda od tog društva dobili. Da pokušamo da pomognemo ne samo nemoć i slabima, nego da pomognemo i kroz sistemske projekte razvoj društva koji će onda svima... To je važno, onima koji imaju nadu u stvari. Jeste. Vi se ne krijete. Vi niste nikakva tajna organizacija. Rotar je... Niste sekta, niste, da kažemo, neka... Rotar je nepolitična i neverska organizacija kako bi mogla da okuplja ljude sa različitih kontinenta i iz različitih država. Upravo te teme nam nisu bitne, samo naša želja da pomažemo. Globalno smo prepoznati po projektu iskorenjivanja dečije paralize i od 1987. godine 20 miliona života je spaseno upravo zahvaljujući podršci Rotarija kroz projekat Iskorenimo dečju paralizu koji radimo zajedno sa Svetskom zdravstvenom organizacijom i koji je evo doveo do toga da u vremenu kada je projekat započet bilo je nekoliko desetina zemalja u kojima je dečja paraliza postojala, a danas dečju paralizu imamo samo u Afganistanu i Pakistanu i da se i dalje trudimo da dođemo do toga da sa planete Zemlje iskorenimo ovu bolest koja nažalost još uvek i među nama imamo one koji trpe posledice te bolesti pre nego što je uvedena vakcinacija. A ono što je Rotary uradio na globalnom nivou nisu samo finansijska sredstva za ovaj projekat, nego i volontiranje i prisustvo ljudi, jer u mnogo ljudnim zemljama, u Africi, u Indiji, u krajnjem slučaju, u Afganistanu i Pakistanu, u tim mnogo ljudnim zemljama, bez mnogo volontera, bez ljudi koji će na terenu ići od kuće do kuće i pomagati zdravstvenim radnicima da se vakcinacija obavi, ne bismo ni uspeli za ovih 30 godina ovaj projekat da dovedemo do još samo nekoliko slučajeva na planeti Zemlje. Da, ali evo sad ponovo se borimo sa tim lošim pretpostavkama i neinformisanošću laika i onih koji su recimo strogo protiv sada i vakcina za male boginje. To je postalo kritično. Ja samo čekam moment kad će da kažu da možda nije trebalo da imamo ni te vakcine protiv dečje paralize, ali znamo koliko je života spasena. Dakle, 20 miliona onih koji nisu postali teški invalidi i onih koji su uopšte preživali. Šta su planovi za dalje? Gde vidite vi, kao ljudi koji imaju imenom i prezimenom, dakle, fantastične karijere, kontakte sa svetom, mnogo mogućnosti za lični napredak i ličnu, da kažemo, korist i benefit, šta prepoznajete kao neka polja i planove na kojima bi trebalo da se radi u budući? Da li će recimo sad neko iz Rotary zajednice da pomaže ovim ljudima koji su ostali bez ničega u zemljotresima u Turskoj i Siriji? To je ta globalna solidarnost i to je taj osjećaj. Kad pripadate Rotary zajednici, ja lično imam taj osjećaj svrsishodnosti i izbrisan mi je onaj osjećaj nemoći kao pojedinca, jer zajedno sa ovih 1.400.000 ljudi ipak mogu da napravim neke promene i na globalnom nivou. I u Turskoj i Siriji već su krenuli projekti hitnog pomaganja od strane Rotary fondacije, već su aktivirani takozvani disaster fondovi Rotary fondacije za brzo pomaganje i ja sam siguran da ćemo kroz međunarodnu saradnju i naši Rotary klubovi i u Srbiji i u Crnoj Gori zajedno sa Rotary klubovima u Siriji i u Turskoj biti od pomoći, naravno, pre svega prateći sistemske potrebe, jer najgore u ovako kriznim situacijama haotično pomagati na razne načine i tu je ono što je velika prednost međunarodnog povezivanja, što vi pratite ono što su i definisane potrebe ljudi na terenu koji znaju šta je to najbolje i na koji način najbolje može da se pomogne. Vi ste malo pre također to rekli i vašim gledalcima, pomoć u robi, pomoć u odeći. Polovna odeća im je poslednje što je trebalo. Ali čak i roba i odeća je bila potrebna u ovim prvim kriznim nedeljama. Sada već ulazimo u onu fazu kada je novac mnogo potrebniji, jer treba sad obezbediti srednjoročni smeštaj za ove ljude, treba obezbediti u krajnjem slučaju i obnovu, izgradnju i sve ono što sledi u mesecima i godinama posle ovako
ovako tragičnog zemljotresa koji se desio. Tako da Rotari će i na taj način pomagali smo evo nedavno u mesecima iza nas i poplavljenim područjima u Pakistanu i ne treba zaboraviti da je Rotari kao globalna organizacija bio od velike pomoći za poplavljena područja u Srbiji 2014. godine. Tako da pripadnost ovako jednoj organizaciji daje nadu da sve ono što okupljeni u njoj radimo stvarno pravi promenu i na lokalnom i na globalnom nivou. Hoću da vas pitam sad kao dokaz da su profesionalci u pitanju, Nikola je astronom, mislim da smo to jednom pominjali. Jesu se spustili vanzemaljci? Ovi baloni, ovo sve? Pa, ovo je stvarno zanimljivo sve što se deša. Ovo je sigurno... Ali nisu vanzemaljci. Sigurno je, ovo je sigurno ovaj proizvod, ovo zemaljski, a bilo bi lepo da su vanzemaljci. Ja bih uživao u tom prvom kontaktu. Stvarno? Da. Biste im ponudili članstvo odmah? Pa ne, nije stvar članstva, ali to bi bilo ovako civilizacijska promjena. Iskorak ovako je jedan važan trenutak. Dobro, ali nisu. Dobro. Kada pričamo o tome, zašto je važno da se povezuju ljudi koji su... Ne volim ja taj imperativ uspešnosti, kao šta znači biti uspešan, jer se to meri novcem. To je isto zanimljivo. Znate šta, uspešni ljudi... Mislim, zašto je menadžer koji ima 5000 evra uspešniji od vrhunskog lekara, neurohirurga koji nema ni 1000? Ključnija je vaša volja da svoje vreme, znanje, kontakte i možda novaca koga imate, a ne nuži. A koliko to iziskuje vremena? Koliko često imate te sastanke, radionice, radite nešto praktično? Naši sastanci, naša okupljanja su jednom nedeljno i ti sastanci su uglavnom edukativnog tipa, jer jedni od drugih učimo, tako da na svakom sastanku mi imamo priliku da neko od nas pripremi kratko predavanje ili dovede gosta i to je ono što je na neki način možda i prestižno za Rotari da uspevamo da na naše sastanke dovedemo ljude koji su visoko rangirani u svojim profesijama, koji dolaze iz inostranstva, koji su ljudi od uticaja i sa kojima možete onda u tom jednom malom forumu od 20 ili 50 ljudi razgovarati o nekim važnim temama. Ono što je ključno, naši sastanci nisu zatvorenog tipa i često imamo najave koje su otvorene i za one koji razmišljaju da se priključe Rotariju i koji, prosto, kojima je neka tema vrlo važna i mi dopuštamo i da ljudi dođu na sastanke, da čuju neku temu, da razgovaraju sa ljudima koji se bave zemljotresima, politikom, umetnošću. Imate i seizmologe, imate. Ili nečim drugim. Siguran sam da u našoj zajednici, ne znam baš svakoga u glavu, ali većinu poznajem, siguran sam da imamo i ljude koji su seizmolozi i u tom smislu jednom nedeljno se okupljamo sa ciljem da se družimo i mi tu stvaramo i naša lična prijateljstva i poslovne odnose i naravno razgovaramo o tome šta su dobre ideje i kako pomagati nekoj muzičkoj školi, kupovinom nekih instrumenata. Tako dolazimo do ideje, jer ideje ne stoje na nekom spisku ideja pa ih mi biramo, nego upravo u razgovoru i u ličnim kontaktima koje imamo sa institucijama, sa organizacijama civilnog društva, prepoznajemo te potrebe i onda se organizujemo da pomognemo koliko možemo. Koji vama lično bi, evo, volio bi s tim da završimo, pošto nekako kad se nabraju cifre, onda to brzo iščili iz pamćenja, ali ono što je lična priča ostaje za uvek, koja je vama akcija pomoći ili kontakt neki koji ste imali, taj dobrotvorni osnov? Evo, ja moram, evo, pomenuću dve stvari. Jedna stvar je upravo podrška Centru za vantelesnu oplodnju u Valjevu, gde smo upravo zajedno sa Međunarodnom Rotary fondacijom uspeli da obezbedimo opremu neophodnu za unapređenje rada ovog centra i samim tim neću ni obrazlagati koliko je tu optimizma i nade sada doneto budućim porodicama i na koji način i meni kao nekom ko dolazi iz Valjeva je to bilo simbolično važno. Kažu Crnogorci se hvale svojim krajem, ne, niste upoznali Valjevce. Pa Čačane, pa tek onda Crnogorci, Hercegovci, amateri su. Dobro. A drugi projekat je projekat koji smo zajedno, nekoliko naših ljudi iz Rotary, iz mog kluba, organizovali u Keniji sa vrlo malo sredstva
sredstava, govorimo o nekoliko hiljada evra, uspeli smo da obnovimo krov na školi seoskoj u Keniji, da napravimo tank za vodu, da obezbedimo 30 uniformi za dečicu koje idu u tu školu. Za par hiljada evra, sve to. Da obezbedimo krevet za učitelja koji spava u školi, da obezbedimo udžbenike za tu decu i da ono što je najvažnije, obezbedimo 6 meseci jedan obrok dnevno za te učenike, jer oni imaju veliki odmor, odnosno odmor za ručak, ali nažalost nemaju svi da odu kući i da pojedu taj ručak. Tako da to mi je ono što mi je tada ispunilo srce i danas kada razmišljam o tom projektu i poruci koju smo video dobili od te dečice je nešto što u stvari daje smisao i to je ono što nam kaže, što sam vam rekao, daje mi osjećaj svrsishodnosti globalno gledano i pripadnosti ljudskoj vrsti i civilizaciji. Mi nekad nismo svesni kad pomislimo da je nešto kod nas loše, da je neko kod nas siromašan, da je kod nas nekome teško, nismo svesni koliko ljudi na svetu pati i koliko je, a stotinama miliona se meri onih koji su gladni. Hiljada onih koji će danas da umru i dece od gladi i od žeđi, od bolesti, već to i da ne pričamo. Nikola, mnogo hvala, želim vam uspeh u budućnosti i nadam se da više neće biti ni zrno nepoverenja i straha. Mi Srbi smo mnogo skeptični, to je. Znate, mi ne verujemo ni činjenicama, a kao li dobroj nameri. Sedište Rotary kao globalna organizacija u Sjedinjenim Američkim Državama i tamo su vrlo striktna pravila po pitanju transparentnosti fondova i svega ostalog. Mnogo sredstava se godišnje potroši u globalne projekte na nivou globalnog Rotarija i samim tim je vrlo sve transparentno. Vi danas možete preko web sajta Rotary Internationala da kažete da ste zainteresovani da pristupite Rotariju u Srbiji ili u Crnoj Gori i ta informacija će doći do nas. Dakle, transparentno... Preko Amerike. Sve je transparentno, možete nam se javiti lično, naravno. I to je ono što je ključ. Ključ su klubovi, klubovi vode aktivnosti, klubovi osmišljavaju. Dakle, sve je postavljeno takozvano na srpskom rečeno bottom up, dakle, od dole na gore. Sve ideje dolaze iz lokalne zajednice, jer je to suština i svrha, a globalno se dogovaramo za ovako velike projekte kao što je iskorenjivanje dečije paralize. Mnogo hvala što ste bili jutros kod nas. Hvala vam. Nikola Božić, guverner distrikta Rotarija za Srbiju i Crnu Goru.